Pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi na mom kanalu. Ljudi, tek sam se probudio pa zvučim kao da sam ustao iz mrtvih, a ne da se probudio malo pre. Nego ljudi, danas igramo Higher or Lower game, idemo na Classic, meni je high score 13, idemo onaj game ako možemo, dobro nije to baš game, ali dobro je rekao da mi zabagao ceo fon, tele, ali nije. I sad neće da mi učita, tako? Eto, idemo play. I još što sam sad radio. Dobro, to je bilo tačno. Šta mislite, šta je šta je više pretraženo na Google, iPhone 7 ili Mount Everest? Ja kažem da iPhone 7. I da, bio sam pravo. 12 još se slave, what the fuck. Dobro, uglavnom ne može da bude više od 20.400.000. Harambe. Harambe, gorila. Harambe. Fruit Ninja, brate, ko to gleda, okej. Ajde, ko tebe traži? Breaking Bad, što je to nešto manje. Ne bi rekao da ne. Brate, ne mogu da verujem. Zašto je to tako baš im je povezano, lajte. Start new game. Hrist ili channel? Brate, Hrist. Stvarno? Ok. New York Times ili Miami Heat? Pa, da. Da, znao sam. Nek sam glup. Neko zeza, malo pre su zatražili 240.000, a sad ovde 1.220.000. Manje. Dobro. Banana cake. Dobro. Pur, šta je pur? Manje. Ticketmaster. Više. Tako je. Nemaš više. Tako je. South Park. Možda ima više. Ima više. Robert the Red Waller. Koji je ovaj, nemam pojma. Gladiator. Više. Jeste. Manje. Cleaner. Manje. Labrador. Više. Manje. Tako je. Greenpeace. Manje. Demed. 12. Zašto, brate? Dobra, i Tom i Jerry ili nešto gore. Tom i Jerry. Homeland. Manje. Eden Hazard. Manje. NFL. To pretražuju ljudi dosta, da. NFL. Ramandan. Milan. Milane. Dobro, Milan onako dobro pretražuju, onda The Secret Weapons. A, to je ona serija. I serija već hip-hop manje. Crtani film. Eagle tebe, ko pretražuje tebe, bože moj. Gregor Mihael. Koji si ti, brat? Dobro, možda ljudi znaju za tebe. Manje, dobro je. Prince, manje. Demed, sad 11. Ne zezaj, brate, ne. Zašto tako glupo? Pa ko je taj princ, brate? A gasili mu za mene. Gledaj, ovaj ima manje. Samsung Galaxy S6 ili... brate, ajde, S6 više. Old Trafford, manje. Back to Future više. Šta si ti, gledaj sad kad budemo više, ne. Dobro, šta? Reći ćemo da je manje. Nope, očigledno je više. Ok, idemo ponovno. Hemoroids,
Schiller ovo više. Jeste. Eagles manje. Nope. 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 Machu Picchu. Brate manje. Life is beautiful. Više. Summer Solstice manje. Brate mili. Ovo je nemoguće. Moguće. Teško je. Dobro. Nemaš više. Tako. Franz Beckenbauer. Jeste, a solitar. Teo sam da kliknem već, jer znam svi tražite karte glupe. Poker i to. Pa šta je već to, ne razumijem se jako to. I još jednom ako kažem to, bit će ekstra, to obećam. Ajde bre. Čega šta kad mi izađe cijeli? Nažalost, aplikacija The Higher Level Game prestala s radom. Čemu? Ili nije? Nastavljamo dalje. Kako se ovo desilo na ovom? Manje, tako je. Golden Gate Bridge, više. Stvarno, vrati? Niko ne pretražuje Golden Gate Bridge. Kakvi ste vi ljudi? Temple Run ili Twin Peaks? Temple Run. Bruno Mars, ne pretražuje tebe toliko. Jimi Hendrixa manje od tebe, vrate. Kako to? Evo, besti ovo više. Dobro. Le Babylon. Kaži više. Jeste. Los Angeles više. Nelly, što je Nelly? Skabić, što je to? Dobro, imam sam sreći. Elvin Presley. Kako on tako pretražuju neki koji treba pretraži troje ljudi, a ovako je... The Sixth Sense, ne znam šta znači, ali ima više. Vietnam War, više. Human Triffids, manje. Tako. Reality manje. Šta od strahom, da ne kaže više. Više malo sutra. O zadnji pokušaj. I ono padnemo na prvo. Manje. Zinedine Zidane. O čemu pričamo? Zidana pričaš? Neću se nerviram ih. Još jednom ću. Ghost in the Shell. Šta je to, nemam pojma, ajde. Manchester by the Sea, manje. Dobro, isto, okej. Simfin, manje. Jeste. Kanada, možete reći više, tako je. Imaš li više, ja se uvijem, dobro je. Steven kaže više, ima više, to je to. Leonardo da Vinci, više, dobro je. General Electric. Zašto neko pretražuje General Electric više nego Leonardo da Vincija? I ako mi to neko objasni, dobija pozdrav u sljedećem videu, majke. Ljudi, to je bilo to od ove nervirajuće igrice. Mnogo nervirajuće, mnogo. Ljudi, pozdrav svima. Vidimo se i na sljedeća epizoda.